U naredna dva meseca 37 nezaposlenih lica pohađaće obuke za rad na računaru, kozmetičare, viljuškare, knjigovodstvo i instaliranje videonadzora. Cilj dodatnog stručnog usavršavanja i obuka za nezaposlene je unapređenje znanja i veština nezaposlenih lica radi ostvarivanja lakšeg pristupa tržištu rada i povećanja mogućnosti zapošljavanja. Oni su danas potpisali ugovore sa predstavnicima organizacije HELP oko realizacije ovih stručnih obuka. Prisutnima u velikoj sali gradske uprave obratio se i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ja želim da kažem da u momentu kada je borba za svako radno mesto evidentno potrebna, da je ovo još jedna prilika da pokažemo i gradu i svima i vama kako se borimo za to i želimo da uspostavimo više zapošljavanje, da je sve bitno što radimo u gradu i formiranje industrijske zone i infrastruktura i da pored mnogih poslova koje grad ima u svojoj nadležnosti i kultura i predškolsko i školsko obrazovanje jeste jedan od bitnih poslova da stvorimo klimu za bolje zapošljavanje. I mi to radimo kroz raznorazne načine, jedan od načina je svakako saradnja sa HELP-om. Obuke su organizovane u okviru projekta Smanjenje siromaštva i unapređenje mogućnosti zapošljavanja marginalizovanih i ugroženih grupa stanovništva u Srbiji, koje organizacija HELP realizuje uz pomoć nemačke vlade i ciljnih gradova i opština Niš, Pirot, Smederevo i Vranje. Neki od potpisnika ugovora na birou su i preko 10 godina. Nadaju se da će im ove obuke pomoći da pronađu adekvatno zaposlenje. Dragana, koliko ste dugo na evidenciji nacionalne službe? 8 godina. I jeste radili neke poslove umeđu vremenu? Nisam ništa radila. Zbog čega ste se sad evo prijavili za ovu obuku? Pa eto, prijavila sam se, rešila sam da počnem nešto da radim. Koju obuku? Koju obuku? Knjigovodstvo. I šta to znači za vas? Jel mislite da ćete možda posle te obuke i moći da nađete posao? Pa mislim da će da mi znači, naravno, da će da znači sve znači, pa i ovo će i meni da znači. Šta ste završili od škole? Diplomirani ekonomista. Nekoliko ste dugo na evidenciji nacionalne? 20 godina. Jeste radili neke poslove umeđu vremenu? Da, sve na nekim zamenama, pod ugovorima i tako. A za koji ste se program sad prijavili? Za koju obuku? Obuku računara i napredniji nivo. I Nacionalna služba za zapošljavanje filijala u Pirotu uključena je u ovaj projekat na osnovu potpisanog memoranduma o saradnji sa organizacijom HELP. Ono što mi radimo od aktivnosti u okviru tog potpisanog sporazuma jeste prepoznavanje potreba tržišta rada, lokalnog tržišta rada, znači upravo predlog onih obuka koje su te koje će najverovatnije dovesti do toga da vi koji prolazite kroz nje dođete do zaposlenja. I kao drugo, predselekciju kandidata koji će pohađati obuke, što znači, kao što je Maša rekla, da ste svi vi iskazali volju i želju da se dalje edukujete i da dalje napredujete, da se trudite kako bi što pre došli do posla. Mi smo tu da vas podržimo, bit ćemo tu i dalje. Ja vam želim da uspešno pohađate ovu obuku, da uspešno položite ispite i naravno da što pre dođete za zaposlenje. Kako je istakla Maša Bubanj, program menadžer HELP-a za jugoistočnu Evropu, organizacija ima dobru saradnju sa Pirotom već 10 godina, a ona će se nastaviti i dalje. Pored stručnih obuka za koje ćete ovom prilikom potpisati ugovore, mogu da najavim da ćete moći sledeće godine, ukoliko se neko od vas odluči za započinjanje sopstvenog posla, moći da prijavite na konkurs HELP-a, jer HELP i grad Pirot nastavljaju projekat i sledeće godine će biti dostupna opet sredstva za samozapošljavanje ili novo upošljavanje kod već poznatog poslodavca. U Pirotu je u okviru ovog projekta u periodu 2013. do 2016. realizovana podrška za 82 lica pojedinačnim grantovima u opremi, osnovane dve kooperative, održane poslovne obuke za 104 lica i stručne za 136 lica iz ciljne grupe marginalizovanog i ugroženog stanovništva. Danas su dodeljene i diplome onima koji su pohađali obuku u prethodnom programu.